Jedan neobičan i svestrani čovek, istaknuti vokalni solista, profesor dr. Ivica Stančić, poznati interpretator starogradske i izvorne muzike, dobitnik prestižnih priznanja, nagrade grada Beograda, drugih kulturnih institucija, ove godine slavi 15 godina umetničkog rada, jedan prigodan jubilej. Publiku će obradovati novim pesmama, ali i nastupima. Prvi je zakazan već za 23. mart. Dom Vojske će biti adresa u kojoj ćemo se sresti, a veliki solistički koncert biće održan u oktobru. Profesor dr. Ivica Stančić je naš gost u Svitanju ovoga jutra. Hvala vam što ste tu. Dobro jutro, hvala na pozivu i čast mi da budem u vašem programu. Dobrodošli, ili imate tremu malo pred ove jubilarne nastupe? Pa mislim da je trema ipak davno prošla, ipak je to dug period i ovog mog profesionalnog rada. Dakle, paralelno u dve profesije, moja osnovna stomatološko-univerzitetska i evo ova muzička, tako da s muzikom sam mnogo rano počeo. Onda je došla negde stomatologija, muzika se nastavlja paralelno sa stomatologijom i mojom profesurom, da kažem... Postajete profesor na medicinskom fakultetu. Na stomatološkom, izvinjam se. Na stomatološkom. Dakle, za druge strane muzika. I tu nije redak slučaj da se vaše kolege, lekari, dakle, bave muzikom iz nekog hobija. Međutim, kod vas je ovo daleko od hobija. Ovo je jedna izuzetna profesionalna karijera, praktično karijera koja od zaborava čuva divne izvorne pesme, našu tradiciju i sad to je ono što je interesantno zapravo. Kako ste vi postigli te dve vrhunske stvari paralelno da nosite kroz život? Izgleda sam ja takva ličnost. Prosto ne mogu da budem samo u jednom, da bi i u tom jednom postigao uspeh, onaj profesionalni i vrhunski, potrebno mi je još jedno, čime će puniti baterije. A ne možete biti osrednji koliko vidim, to ne prosto pristaje. je to u mojoj biti, mom karakteru, tako da uvek sam imao neke ambicije, možda malo višeg nivoa i mislim da sam to uspevao da planskim nekim radom, jednim studioznom analizom i kasnije nekim već uspesima koji se nizali da dovedem i do nekog nivoa. Jel to znači da ste mnogo radili, da ste imali krutu disciplinu, da ste možda više radili nego uživali? Kako ćemo to da ovako opišemo našim gledalcima? Ceo taj put. Stvarno je mnogo rada i za mene i mog puta koji je to, vidim već i neku budućnost tog puta i dalje. Dobra organizovanost, svakodnevna, životna, me dovela upravo do ovih uspeha. Tako da trudim se da uz ovaj kolosek muzičko, solističko-pevački negujem tradicionalnu muziku, izvornu muziku, ona koja je bila, koja je možda malo danas u zapećku, a koja treba da definitivno ostane na ovim prostorima za naše pokolenja i kojom treba da se diče naši potomci koji su preplavljeni medijima, muzikom sa svih strana i prosto ne znaju da proberu šta je naša tradicija. Autotunom, jel? Kako se to danas popularno kaže. Ali hajde da kažemo i to koliko je taj posao težak, pregalački, tražiti te pesme, čuvati ih, izvoditi u izvornom obliku ili ih možda malo inovirati, možda stvoriti nešto po uzoru na ono što je tradicija i što je izvorna muzika. I to je rudarski posao. Rudarski posao. Imao sam čast da na početku tog nekog mog muzičkog solističkog puta učim od najvećih, koji, nažalost, neki više nisu među nama. Istako bih velikog violinistu, gospodina Žarka Milanovića, koji je i krenuo sa školom tradicionalne izvorne muzike nek početkom ovog veka, gde ima nas nekoliko koji su ostali u tom domenu i sačuvali smo numere u nekom tradicionalnom, autentičnom duhu. Sada, ovo novo vreme zahteva i neke inovacije. Sada, što vi kažete, nešto novo, na pomolu su i neke nove kompozicije koje su namenski meni napisane, pa bit će i to vrlo brzo, ugledat će svetlost dana i nadam se da će to biti od vas. Će to biti na ovom koncertu velikom u oktobru, pošto pretpostavljam da ovo sada neće stići da bude spremno za Dom Vojske. Tako je, tako je. Oktobar mesec je moj veliki solistički koncert, 3. oktobar u 20 časova i tada će biti premijerno izvedene neke nove moje kompozicije. To je verovatno najljepši deo posla, dakle stvoriti nešto i onda doživeti tu priliku da prezentujete publici, da vidite tu reakciju međusobno, i publika kako reaguje na vas i ono što vi dajete na publiku. Ali hajde da se vratimo na ovo što nas čeka, ovo što nam je najbliže, dakle to je taj koncert u Domu Vojske. Izvinjam se, Kombank dvorana.
Komak dvorana. Solistički koncert je u Domu vojske. Aha, a Komak dvorana nam je 23. Tako je, sam i mislila. tako je. Da ne napravimo grešku. Dakle, 23. šta pevate? Šta će sve biti na repertoaru? Hoće li biti gostiju? Znate šta, tu će biti neki jedan moj mali purpuri, mali koncert u okviru jedne manifestacije koja se dešava tih dana. Tako da ću ja dati još jednom svoj lični pečat. Publika koja me već prati, a to po pacijentima jako dobro vidim i svakodnevno čujem, već u tim nekim dešavanjima koje su u najavi raspituju se i bit će moji verni pratioci i na tom koncertu. Znači, svi vaši pacijenti su vaša publika? Pa mogu vam reći da, što kaže Edi Pleonazam, velika većina, ali dosta njih. Da, sigurno se zainteresuju. Dakle, lepo je kada neko može da vas kroz tu tešku proceduru sprovede i nekom drugom lepom pričom, dakle, nekom svojom životnom filozofijom. Koliko vam vremena to sve oduzima? A oduzima pod znacima navoda. Koliko vam to daje? Dobro ste rekli, pod znacima navoda. To i uživanje onda nije oduzimanje vremena. Meni je to jedan relaks, a opet u nekom vremenu koje je samo moje, muzičko vreme, slobodno vreme i verujte mi da sa tako jednim napunjenim baterijama u stomatologiji postižem još bolje i bolje rezultate. Dalija Brašević, tamo još tih ranih godina vaših, kada ste u Smederevu pevali u horu, zapravo opredelio muzički ukus? Ili je to došlo ka... Apsolutno da. Imao sam sjajnog dirigenta Milicu Kalanović, koju bi sad pomenuo. Nažalost, i ona nije više među nama, ali ona je negovala i te repertoare horski obrađene gradskih numera, što onda kroz to horsko pevanje spoznali smo na neki drugi način obojene starogradske numere, a kasnije su one se čule u nekim originalnim izvedbama i prosto je to neki moj početak i moje muzičko zagrevanje za ono čime se danas bavim. Dakle, ne može čovek sam, koliko god da ima afiniteta i znanja i ljubavi, i volje i želje da radi, mora da postoji plodno tle. Vi ste imali Abrašević, pa ste imali kasnije iskustva i sa akademskim, kulturno-umetičkim društvom Lola Ribar. Oni su neverovatni. Ja sam više puta sarađivala sa njima na nekakvim velikim scenama, spletovima igara i pesama i tu stvarno čovek dobije želju da učestvuje. Apsolutno. Akademsko kulturno-umetičko društvo Ivo Lola Ribar je došlo sa početkom mojih studija. Ipak dolazim iz relativno male sredine u odnosu na Beograd. Kad sam ušao u to zdanje i ta audicija, pa bila mi je čast kad sam položio tu audiciju. Ali onda su me vrlo brzo prepoznali. Tu su bili brojni koncerti, tu su bile brojne turneje, upoznali smo Evropu, pored naše zemlje sa brojnim koncertima, tako da mi je to jedno plodonosno iskustvo. Divno, i kada pričate o muzici, ne postoji bolja varijanta od toga da nešto čujete. Dakle, ne možemo reći sve ono što želimo da vam prenesemo. Ja predlažem, jer nije previše rano za jednu lepu pesmu koju svi znamo i gde možemo da vas pratimo? Apsolutno, nikad nije rano, ali dovoljno rano ustanem da mogu da nešto i sada... I zvučite da ste raspevani, ne znam kako vam to polazi za rukom. Verovatno ja zvučim pospanije od vas, ali ono što ćemo sada čuti će nas sve razbuditi. Dakle, ovo je Srbija. Sa zadovoljstvom veliki. Izvolite.